Hvala ti za izbor, partner. Nemam da to nikad nisi očekivao od mene da ćeš popi. Tina i Darko, to mi se sviđa. Pa, dragi, dragi smo se. Kako da nazovem ovo? Ima svoje ime, ali ne možeš sada reći. Kako da nazovem ovo? Prilično bolestan i degute odnos, ali oni na to imaju pravo, to je njihov život. Ova devojka je trebala odavno da se ubaci. Oba dvoje jake, oba dvoje lideri. Vođi klanova. Vođi klanova. Sad zajedno. Mislim, koja kultura, balavica, jedna lijepo je za molim. Ovo je sivuk, totalni. Ne treba mi ništa, ti mi trebaš. Tvoja blizina, tvoje prijateljstvo, ništa mi drugo ne treba. Idemo dalje. Do Burina 60 godina, treba da je sramota. Ja nikad ne znam da spremim dovoljno. Možda je malo onako, ajde da kažem, malo naporna. Čekaj me, ja ću sigurno doći. Prekrasno. Ako se debelo napije, možda i opali, ali trezan ne vrujem da bi sebi dozvolio. Nije baš valjda toliki babojebac. Suše se razmaže na mog telaci. Šta je tebi danas? Mislim da ona Goranu se ne sviđa. Kad bi se sviđala ona Goranu, Goran prvo veče bi uva. Oni mene ignoriraju, ja vidim, on je okrenula ovu Vesnu protiv mene. Na perfidan način me ignorira. Kako te? Kako te? Kako te mogu ignorirat kad si stalno kraj nas? Ja sam došao ovdje da se borim, ne da neko mene zajebava. A ja te samo pitam, reci, je ili nije? Ne. Ne. Okej, dobro. Gotovo. Ne moraš nešto. Okej. Ovo dvoje samo što dupeta jedno drugom ne poližu. Aj sad. Ajde, jedemo. Ma daj, ja volim sjedit na pol. Ajde. Ma daj. Znaš šta? Žalji me u tri pizde matre, ali me nemoj perfidno ignorirat. Pa ljudi moji, pa šta si osjetljiv postao? Ja više ne znam kako da se postavim. Nije, brate, sjebo si me, ne mogu išto da radim sebi. Nisam ja pička da plaćem, sjebo si mi, neću ni jednu pesmu, jebi se. Tvrdo uzrma. Si me spustio. Pa, iskreno ba. Gdje sam pogrešila, šta sam, nemam pojma. Niš, htjela sam sam da obađeš svoju bivšu. Nešto je pod stresom. Ja se ne bi zajebavao sa mnom na tu temu. Pa ne bi ti s tobom, ali bi ja s tobom. Ali ne svetam, što bi ti tu mazio, drpo babu 3-4 dana i onda peti dan kad te neko zajebava, zato ti men kaže ja imam vjerenicu. Možda je, brate, vredna bi me kući. Eto.